I deste ljudi, znači, nije bilo dugo videa, da, ali streamala sam, izbacio sam danas malo short. Tako da, ono, ljudi, evo ga, jedan video, malo zebamo se, idemo opet na bajsu, idemo, ja ću da kupim neku pljesku i tako nešto, tako da, ono, ljudi, sad da ne padnem u kanal i bit će dobro. Znači, ljudi, evo nas sad pored ideje. Možda danas bude stream, možda i ne, zato što imam obaveze, iako je vikend. Ali dalje, ono, doći će mi danas i brat opet. Tako da, sada što treba da me zgazi tu neka kola. Ali tamo, da. Vidi, wow. Tako da, ono, ljudi. Tu sam blizu centra, tako da, ono, sad ću malo da prekinem, tj. Dok dođem do, tj. Dok mi se spremi ta pljeskarnica. Pljeskarnica! Samo. Ona sad tu, opa, pašti, blizu Girosa, pa ću sada da naručim palačinku kod Girosa, pošto oni to imaju, tamo nemaju, ali tamo sam naručio ove pljeskavice i pomfrit, i onda idem kući da se najedem i, ona, ljudi, to je to. Ljudi, znači, idem sada iz ove, iz deskarnice i Igirao sam, ljudi, znači kupio sam, tu je sve, sad imam kući da jedem i to bi bilo ono to od ovog videa, znam da je ono kraći, ali ono jebi ga, ljudi, nisam dugo ni ovaj snimao, ali danas ni nemam toliko ono kao vremena, ali bit će streamova i snimanja. Tako da, ono, ljudi, samo budete tu na kanalu. I ona, još malo sam tu i kući, tako da, ovdje, ljudi, uzeo sam jednu pljeskavicu, pomfrit i jednu palačinku s nutelom, kući stavim plazme i to je to, ljudi. Tako da, ono, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!